ne trpe samo narodi u ropstvu. Svi narodi i svi ljudi na zemlji, bivši i sadašnji, trpe. Svi smo mi trpeli i trpimo. I svi mi trpimo ne samo zbog svojih greha, no i zbog tuđih. Naša vera, više nego ma koja druga, osvetila je trpljenje kao jednu neophodnost za savršenstvo čovekovo. Ko do kraja pretrpi, tome pripada venac slave. Taj biva spasen. Ko može piti čašu trpljenja koju je Hristos pio, taj će ući u slavu Hristovu. Ne podavati se malodušnosti i ne prezati od trpljenja kad nas ono snađe, s verom da Bog zna za naše trpljenje, to je zapovest naše crkve. Dovoljno je verovati da Bog zna za naše trpljenje, pa moći s radošću podnositi svako trpljenje. Svako naše trpljenje Bog vodi našem dobru. Mi to ne vidimo kad trpimo i dok trpimo, no kad prođe trpljenje, mi to tek onda vidimo. No ako bi naše trpljenje i do same smrti trajalo, ne bojmo se, hrabrimo se verom da će to naše dugotrajno trpljenje, makoliko ono bilo skriveno od očiju ljudi, biti od dobrih posljedica po one koji ostaju za nama i po nas koji ćemo se u drugom životu radovati u radosti njihovoj, u radosti koju smo i mi svojim trpljenjem pripremili. Bolje neka se drugi raduju zbog našeg trpljenja, no da trpe od naše radosti.